Maturanti srednjih škola svoje školovanje završavaju krajem maja, a pored pripreme prijemnih ispita i upisa na fakultete, očekuje ih i proslava mature koja neretko podrazumeva konzumiranje alkohola u većoj meri pa i opojnih droga, što dovodi do povećene agresivnosti među vršnjacima, ali i sedanja za volan u pijanom stanju. Ja znam da je to njima jako značajan datum, jako značajan trenutak, ali prosto nije vreme za ekcese, vreme je da proslave to i da otvore jedno novo poglavlje u svoj život. Policijski službenici stanice u Staroj Pazovi održali su predavanje o prevenciji nasilja, zloupotrebi alkohola i opojnih droga u okviru akcije Matura. Cilj ovog predavanja je da se poveća bezbednost samih učenika, tako i da se održi povoljno stanje bezbednosti na samoj teritoriji u dane proslava matura i drugih manifestacija, drugih školskih manifestacija. Akcenat u okviru predavanja dat je i na bezbedno učešće u saobraćaju, pre svega mladih vozača. Da ne sedaju za vozilo ako su konzumirali alkohol, znači da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola, zatim da poštuju ostale saobraćajne propise kao što je ograničenje brzine kretanja, da koriste sigurnosne pojaseve u toku vožnje i na prednjim i na zadnjim sedištima, da ne koriste mobilni telefon dok voze. Saobraćajna policija će vršiti pojačanu kontrolu saobraćaja u blizini školskih dvorišta, ulica, trgova i drugih objekata gde će se vršiti proslave mature. Akciju Matura sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja.